Zašto Bog dopušta nevolju? Iz pedagoških razloga. Bol je mehanizam koji on uspostavio da nas sačuva od samouništenja. Zašto je on dopustio nevolju na izraelski narod? Na svoj narod? Zašto? Zato što oni imaju najveću svetlost, oni najbolje znaju kako treba da se radi, zato su oni nastradali u istoriji. Oni znaju kako treba, a neće da radi. Ali dok su oni radili kako treba, dok su slušali Boga, oni su bili najjača država na planeti Zemlji. Najjača, Izrael. Najjača država. Vi kažete, zašto ovaj narod ovde, na ovim prostorima? Zašto naš narod strada? Zašto ne strada neki drugi narod malo više? Nego mi u ratovima ginemo 500 godina po Turcima. Zašto? Analizirajte istoriju. Tvorac kaže, gledajte kako sam delovao u istoriji, tako ću delovati u budućnosti. Recite koji narod, osim ovih naroda koji žive na Balkanskom poluostrvu, se od malih nogu uči da treba da bude ljubazan, da jedni druge čašćavaju, da jedni drugima pomažu kad se radi neka radna akcija, ne znam, na njivi, bere se kukuruz, jedni drugima idu da pomažu. Gde vi to imate? To vi nigde nemate. To imate na ovim prostorima, imate Jugoslavija, Bosna, Hrvatska, Makedonija, ovaj teren, Albanija. Ovaj lokalitet, ljudi jedni drugima pomažu. Već kad pređete tamo severnije, toga ćete malo teže da nađete. Ali na ovim prostorima vi toga imate. Da se ljudi utrkuju da jedni drugima pomažu. Jel' tako? Mi se tako učimo. Sve je sramota vi izađeš da neko tebe čašćava, nego ti hoćeš da budeš, da se pokažeš što bolje. Da se pokažeš što bolje kao siledžija, kao razbojnik. Iako i danas toga sve više i više ima. Nego da budeš što bolje. Znate kako je nekad bilo? Znate kako je nekad? Ja sam poreklom, moj deda rođen u Crnoj Gori, pa sam čitao, ja sam se rodio u Srbiji. Ja sam čitao etnološke spise. Da vidite kako je nekad bilo. Nekad je bilo sramota. Sramota da muž dođe kući pijan. Da on bije svoju ženu. To je bila sramota. Razumete? Da njegova deca budu nevaspitana i nevaljala. To je bila sramota. To je bila najveća sramota. Zato od malih nogu su ljudi vaspitavali svoju decu. Razumete? Vi danas imate da kod ozbiljnih ljudi, a pogotovo u Izraelju, među Jevrejima, koji se drže striktno Mojsijevog zakona, iako ima i Jevreja koji su skrenuli, od 5. godine on se uči moralnim zakonima. Od 5. godine, kad napuni, on se uči da čita i da piše i da čita Toru. Da čita Mojsijeve knjige. Da se uči moralnom zakonu. On kaže, napominji svoje deci. I mi treba svoju deci napominjamo. I tako je nekada bilo u prošlosti na ovim prostorima. I tako ima i danas na ovim prostorima. I sada, ko je odgovorniji? Jer su odgovorniji za nemoral narodi i ljudi koji znaju za moralna načela ili tamo neki narodi koji se od malih nogu uče materializmu. Meni je došla jedna prijateljica sa zapada i kaže, tamo od malih nogu uče ih kompjuter, menadžment, ovo, ono, biznis, pare. A mi smo se učili moralnim načelima. Pokloni igračku. Daj mu igračku. Ja ću tebi da kupim drugu, nema veze. Daj, pokloni. Razumete? Ko ima više prijatelja, u tome se takmičimo. A prijatelja ne možete da kupite. Pravog prijatelja. Razumete? Ne možete da kupite ni pravu ženu. Pogledajte kako su se ljudi nekada ženili na ovim prostorima. Ima toga i danas, ali jako malo. Razumete? Gledao se karakter. Karakter. Razumete? Tvorac hoće to. I zato smo mi odgovorni, zato što mi znamo mnogo više. Zato što mi o moralnom zakonu znamo mnogo više, a činimo strašne grehe. I zato dolazi nevolja nas. Zato dolazi bič Božji. Pitajte Jevreje šta je Hitler. Znači oni kažu Hitler, pa eto, tako pobio nas. Ne. Svaki Jevrin će da vam kaže da je Hitler bio bič Božji za Izrael. Bič s kojim ih je Bog dovodio u red. Evo, pogledajte sad kad je bilo ovo bombardovanje. Kako su, ja znam tamo, ja sam bio u Beogradu kad je bilo bombardovanje. Vidite kako komšije koji nikad nisu komunicirali, kako su se zbližili, prijatelji. Jedni drugima pomažu. Nama treba nevolja da se mi uozbiljimo. Zato Bog dopušta nevolju.